Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu radim jedan izazov koji je veoma zanimljiv. Našla sam na Pinterestu ovu tabelu sa nekim stvarima koje treba da radite za Glow Up Challenge, tako da hajde da krenemo redom. Želim da uradim sve ove stvari i da vam dam neke ideje šta vi to možete uraditi za zdravo telo, zdrav duh, što bi se reklo, tako da hajde da krenemo da ispunjamo Pinterest listu. Prva stvar koja se apsolutno zahteva na ovoj listi i koja je obavezna da radite za zdrav život jeste drink 7 cups of water a day. Ok, čitaću na srpskom. Pijte 7 čaša vode u toku dana. Ja mogu da kažem da meni je ta brojka mnogo veća od 7. Zato što ja nisam normalna i ja pijem vodu bukvalno u svaki obrok, u sve. I to pijem ovu ogromnu čašu vode. Naredni zadatak jeste da vežbamo 6 puta nedeljno. Ja mislim da je to mnogo. Mislim da je nekako 4-5 puta idealno. Ako radite kod kuće, ona mislim lagane vežbice. Ako idete u teretanu, bukvalno možete manje. Ali dobro, to je svi individualno. Neko može da izdrži puno treninga, neko ne može. Tako da neću puno da pametujem jer to sve zavisi od vas. Uglavnom, ova lista kaže 6 puta nedeljno trening, tako da ću ja narednih nedelju dana se baš potruditi da skoro svaki dan vežbam, ako baš neki dan ne budem mogla, okej. Tako da, hajde da se presvučemo u garderobu za vežbanje. Evo ga, ovaj set iz H&M-a, ako nekog zanima, tako biker short je baš dobro za vežbanje. Uglavnom, ja nikad u životu ne bih vežbala sa šminkom, ali sad sam snimala video i imam bukvalno make-up. Krenula bih šminku, nego nakon što snimim ovu scenu imam još neke. Ovdje imamo moju prostirku za vežbanje, imamo neke tigice, tako da idemo da se isteknemo i da vežbamo zajedno. Naredne scene se odnose na kupatilo, međutim snimam ih ovdje zato što je kupatilo malo lošije, sad gledam da crkla jedna sivilica. Kaže, put lotion always especially on legs. To ćemo raditi posle tuširanja. Wash your face 2 times a day. Oprala sam jednom jutros i jednom ću uraditi skincare kada završim snimanje ovog videa i kada budem žela da operem lice nakon snimanja. A tu cenu ću vam ubaciti sada. Naravno da se podrazumeva da skidamo šminku svaki dan i da peremo lice svaki dan. Ova lista baš konkretno kaže wash your face 2 times a day, što mislim da je savršeno zato što ću vam pokazati moju rutinicu koristeći ove dva proizvoda. Ono što koristim za čišćenje lica, pošto ova tabela isključivo priča o čišćenju lica, jeste Foreo Luna Trojka. Ona mi onako baš dubinski očisti lice od svih prljavština koje se nakupe na moje koži u toku dana. Također skine mi super šminku, tako da eto, jedna preporuka ode. I ono što ću nakon toga uraditi jeste sama nega kože, to je dubinska hidratacija. To ću uraditi pomoću Foreo UFO 2 aparata. Ovdje se stavi maska i sve što treba da uradite jeste da ovako nežno pomerate po licu i negujete kožu. Prvo ću sve prići tuferom i micelarnom vodom. Skinula sam sve micelarnom vodom, sad ću malo da okvasim lice i sipam ono što koristim za umivanje na Foreo device. Samo upalim ovo na dugmenice i tako ga koristim. Ono što je zanimljivo jeste što ima i aplikacija koju koristim često, evo je ovdje, zove se Foreo. Međutim, tu aplikaciju više koristim za UFO 2, prije onako za maskice, zato što možete da stavite i da greje i da hladi. Možete povezati i ovo s aplikacijom, ali ja lično više volim ovako bez, što se tiče ovog uređaja. I pogledajte kako je ovdje ostatak šminke ostao. Ja sam bukvalno prošla 2 puta sa micelarnom vodom, ali očigledno nije dovoljno, tako da jedno minut ovako uživam i čistim lice kao što mi je današnji izazov rekao. E, sada ćemo staviti maskicu, koristim H2 Overdose od Foreo, zato što one su za hidrataciju super.
Evo je. I nanosimo je na ovaj deo maske, kao što sam malo pre rekla. E sad je došla na red aplikacije, ovdje izaberete uređaj koji želite, ja želim UFO 2, ne želim Luna 3 jer sam to već koristila. I ovdje imate svašta nešto kako se koristi, tako dalje, tako bliže. Ja ću ući u Treatments. Connecting. Sad izaberete koju masku koristite, ja koristim ovu i kliknete Start. Start, uzimamo i vidite da je crveno. To znači da će sada da greje moje lice. Ja znam da kako prija. I to je to što se tiče neke kože. Upravo sam ugasila i oprala moj, ok, ovo je stalak, mali koji dobijete, moj UFO 2. I sve proizvode možete naći ili na Foreo globalnom sajtu ili na highlife.rs, ostavit ću vam link u opisu. Posljednji jeste utorkom i subotom koristite scrub, mislim kao možete bilo koja dva dana. Ne valja scrub stalno jer možete da opet oštetite vašu nežnu kožu, tako da ja ću staviti danas scrub. I ljudi, upravo sam izašla iz tuša, nisam mogla vam snimiti kako koristim lepo ovaj scrub. Dakle, pošto nam je to bio zadatak, koristila sam ovaj, mnogo lepo neguje, onako koža mi mekana posle njega, tako da, eto. Naredni izazov kaže prestani da jedeš junk food ili ti na zdravu hranu kao što je brza hrana i slično. I moram da se složim da to uopšte nije dobro i ponekad je naravno ok, možda kao jedan nedeljno, ovdje mislim čak piše dva put nedeljno, ali nije u redu da svaki dan to jedemo, tako da danas jedemo samo zdravo. Jedite dosta voća i povrća. Da vidim šta imam od voća u kući. Trenutno, pošto nisam bila u porodnici, imam samo banane i jabuke, što kao nije naj, da kažem, zdraviji. Mislim kao zdravo, ali mislim da ima i voća koji ima veći izvor hranjivih materija u sebi. No nebitno, svakako obožam bananu i volim kad je oko brano, nemojte da me kritikujete. Napravit ću smoothie zato što mi se on trenutno pije. Pošto sam ja jutros kad sam ustala znala da snimam ovaj izazov, spremila sam svakako zdrav doručak, a to su jaja, tako da osjećam malu senu kako sam ja to jela jaja jutros. Tako da, to vam je dokaz da kompletno pratim ovaj izazov danas, čak i kad nisam snimala. I ovo malu vremensku razliku u ovom delu klipa, kao što vidite, sada je malo kasnije, kraj je dana i uskačem ovdje zato što je sljedeća stvar na listi da spavamo barem 8 sati na dan. Trenutno je 11 ujutro i ja ću upravo otići da spavam, tako da želim da vam se javim. Ovoliko sati i dakle, ja sam na toj listi pisala da moramo da spavamo 8 sati na dan. Najveću sat u 9.15, sad je 11. Dobra sam. Uvijek navijem 50 alarma zašto se plašim da ću jedan propustiti. Dobro jutro ljudi, novi dan je na iću glasno da pričam zato što možda još neko spava u kući, nisam sigurna jer smo na tu, pa bolje se ne veram. Uglavnom, ispunili smo naših 8 sati, ukoliko ustajete ranije, lezite ranije i napunite tih 8 sati jer ćete imati mnogo više energije za naredni dan, tako da, to je to. Imamo naredni izazov, relax, i pucam music on, što bi značilo da ću leći u moj kraj zato što to mi je bukvalno najbolje mjesto za relax. Put se music on, sad ćemo da upalimo playlistu. Ne znam, meni su ti kao aesthetic beats i tako taj sound omiljena muzika u posljednje vrijeme. Nekako samo da vam ide u pozadini kao ne morate ništa da radite, samo dok gledate ili YouTube ili nešto čitate ili sređujete sobu, bilo šta, da je tu u pozadini i bukvalno je savršen zašto je tako relaksno sam pozirala jer trebalo bi copyright. Ali ja ću svakako ostaviti sličnu verziju muzike koja nije copyrightovana ovdje dok ide ovaj video. Ju, nešto me ne vidite. Naredni glava pisnicov zahtevam.
da radimo na svojim ocenama, a pre svega obrazovanju, tako da ja ću završiti neke male sitnice koje imam na laptopu za faks, da uradim nešto na našem online portalu, pošto ja i većinu stvari za faks radim na laptopu, pa se čujemo posle. Došli smo do posljednjeg segmenta u ovom videu i to je Believe in Yourself ili ti deo ovog izazova i ove liste gdje treba sebi da napišete ili kažete neke razloge zašto ste sjajni, zašto možete da ispunite svoje ciljeve i slično, imate ovdje listu i mislim da je stvarno bitno da svi budu zahvalni i da cijene sebe. Možda zvuči glupo da pričamo o tome, ali zaista je tako, tako da treba da imate neku svešicu jer ja iskreno, meni je glupo da kažem sebi to jer znam da neki ljudi govore na glas te afirmacije, ali meni, ja se ne osjećam prijatno, a najbitnije da se osjećate prijatno dok to radite, tako da uvijek imate neko blokče, svesku, dnevnik gdje možete da pišete sebi neka pisma. Ja sam to radila kao mala i onda kad sam kasnije to pročitala, kad sam krenula da snimam sa YouTube i slično, bila sam zvonu wow. Tako da ja ću sad napisati na par stranica zašto želim da veram u sebe, u svoje ciljeve, zašto želim da ih ostvarim i tako dalje, i znam da će mi biti svakako lepo jednog dana kada sve to pročitam. I vraćamo se tamo gdje smo počeli video. Ja sam zapisala neke stvari koje naravno neću pokazati u video jer me previše sramota, tako da to će ostati samo za mene. Ovim bih i završila ovaj video, da vam kažem da je jako lepo raditi, naravno ne sve ove stvari, jako nikada ne bih radila sve ove stvari u jednom danu, ovo sam radila zbog videa, ali prosto jednu stvar od ovih na dan, da onako negujte sebe i vodite računa o sebi jer je to najbitnije na kraju dana. Znam da je sada škola i da svi imate manje vremena, ali kad bude neki vikend ili raspust, ostavit ću vam ovdje još jednom screenshot tog glow up challenge-a koji sam skinula sa Pinteresta, pa možete da screenshotate i da vi to obavite i uradite. Uglavnom, to je to ljudi, hvala vam još jednom mnogo što ste odgledali ovaj video do kraja, a mi se vidimo i čujemo uskoro u novom klipu. Ćao!